I pozdrav ljudi, dobrodošli u jednu epizodu na Gamer TV. Danas ćemo igrati Sidereal. Naga mi je... Danas sam obično da ćemo biti... Šta je ovo Bucky Bug? Je bug. Ovo je prva epizoda Sidereal. Danas ću biti prvi. Hajde da ovo je Imamo ovoga. Da skupim malo jedne energije. Idemo u tebe, ne mogu da stići. Koji sam ja sam 500 i neki. Veliki. Evo ga. Evo ovog. Ne. Not now. Što? Ček. Ovo je komod znak. Gamer TV. Pa joj, nisam ni napisao svoje ime, ajte ga. Dok. Ubitu tebe. Tebe je tu ubiti. Hajde jebu. Ova će me ubiti. Da, aj! Joj! Joj! Moram ga ubiti. Idemo. Vidite što ne pričam. Koga i da imamo ovdje. Hajde ne zarabiti. Majke mi moje. Od nekog jesta. Ne smijem se
Tan, tan, tan. Tan. Nossa, que legal. Red. Eu jesam lud. Ja sam u finalu, to. Ja sam u finalu, kao Francuska, Portugal. Ajoj, vidi samo bam. On će biti malo duža epizoda. Sad ću ja tebe uvek, samo da uzme malo energije. Ovo je plavko. Sad ću ja ovo kupiti. Ujebo. Šta sam uradio? Ja sam najbolji. Ovo niko ne može uraditi. Niko. Ja sam prošao. Ko duh. Ja sam duh samo da uvede. Onda to znači idemo. Ja sam toliko moj sad. Ovo mi je brat. Bati. Sad ću ovog uzeti. Uzeti od ovog hrane. A jebem li ti, majku? Šta mi uradi čovjek? Ajde, evo ga, jebem li ti? Šta ću sad ja raditi? Čekam. Sad ću ga ja prebiti. Wi-Fi. Sad ću ja njima jebat mrti. Jebat ću ti mrti sam. Bijeli, jebat ću ti mrti. Evo debelog, debelog konju. Debeli konju jedan. Ali... Samo to uzmi. Čekam da... Gdje ja ovo prolazim? Hvala, koga je god ubio. Samo mu hvala. Ali ne hvala za mene. Ne za mene hvala. Što za mene hvala? Joj. Ovaj put će on otići u prošlost. On će ti prošlost. Jopa. Kako je prošao čovjek? Jopa. Uprošao čovjek. Čovjek je pametan. Pametan čovjek. Majke mi moje. Dvojica na jednog. Nemoj da te prebijem. Nemoj. Ja ću tebe prebiti ako budeš mi dirao hranu. Si, majko, njegova. Ali je prvi. Da se mogu se usprostaviti sa njim. Šta je ovo ja vidim?
Prljavo je prošlo. Prljavo. Opa. Kako čovjek prođe. Le čovjek. Jel sam mu rekao, nemoj to jadit. Gledaj. Šta? Pa šta sam? What? Još jedan pokušaj, ne mogu više crku. Hajde. Jo, jebova se lisa. Poljska, ne volim vas! I to je to, ljudi. Kraj ove epizode i vidimo se drugoj. Pozdrav!